Molim vas. Šta je? Tiše malo! Šta tiše, bre? Šta tiše? Aj svi po dinar za gledanje televizije. Ajde! Što da ti ne tvošimo ekvan možda? A to što se meni jabaju diode, to te baš zabole. Em sedite, em ništa ne pijete, em gledate televiziju. Po dinar ili gasim. Dobro, dobro, evo ajde, za ajde. Mene i za damu se malamo. Za ovu sam naočarbimo, ne. Do reči. Nisam primetio. Šta vam je, šta radite to? Kupim mrve. Pazim higijenu, kaže. Mogu da se posluži vašim telefonom, molim vas. Telefon ne radi, veze su u prekidu. Aj, ja budala kad pitam. Dobro, ništa, mogu dobijem jelovnik. Jelovnik možeš, ali večeru ne možeš. Kuhinja ne radi. Čaj, može bar čaj ako vam nije teško. Rekao sam ti, čoveče, kuhinja ne radi. Pa šta? Pa to, gdje da ti skuvam čaj kad kuhinja ne radi? Dobro, dajte mi onda jedan... Vinjak. Vinjak, duže, tupli. Da džaba ne otvara flašu. Yes. Nadam se da vam bar toalet radi. Vete! Uđi, Mileto, uđi. Uđi. Dede! Hajde, hajde, slobodno, ne plaši se. Ti si druško ovo što? Jao, pola litre domaće radinosti. Hajde, hajde. Narode, ovo je Mileta. Naš šumar i lovočuvar. E, može malo tiše, platili smo za televizor. Mileto je ovdje poslovno. Ili pažnje, ili tutelj na vrata. Preci, Mileto. Dede, ti to, dede, ti to, bode! A žao mi je, mi ne razumemo engleski. Mileto, pita da li neko od vas zapazio aktivnosti u okviru krivolova ili ti, ne da Bože, uze učešće ovoj zakonom sankcionisane delatnosti. Sve to rekao. A kojim jezikom govori? Materinim i majka mu je isto bilo ovako mutro. Mileto, ajde, odmori se. Ajde, kući čast. Rijetko pošten mama. Kad je sezona lova, jebe živuljkama mater. Vešik po šumi, deri čereči. A bolje primjerke bogu mi opali. Jeli, Mileta, kako se kavaju vevevici? Šta kaže? Zguza. Zguza. Kad je sezona lova ste, nema pažljivijeg čovjeka od njega. U duši mu je teško, suzdržava se i pat. To ste vjerojatno čuli od njegove mame. Nas dvoje smo govorili univerzalnim jezikom. Pretpostavljam rukama. Jok, karom. Alo, molim vas. Alo. Nisam ti je telefon, momak. Pa kako da vas zovem? Pa gospodine druže, šef i gazda. Vi ste ovdje sve to, a? Sve. I konobar, i kenel, i kuvar, i sobar. A umi da pevam. Kako vidim, gazda umete i viceve da pričate. Tebi je to bilo smešno, a? Šta? Pa to, vicevi. Smeo si se, jel? Jeste, baš sam se smeo. Baš je bilo smešno, da. Pao mi je kamen sa srca. Da popijemo jedno u to ime, a? Ta vam je dobra, gazda. Meni duplo. Može. Nama bi dobro došao po jedan kratež. Čoriće, častim za pokoj duše njegove žene, a ostali po cerovniku. Ja sam mislio da će ova situacija da vas navede malo solidarnost. Solidarnost do kurca. Onaj koji pije ima da plati. Dajte svima piće. Ja ću da častim. To ja zovem narudžbinu. Može? Hala ti. Kad je cug u redu, sve u redu. Hoćeš još jedno, ne? Ne, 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 nemoj moliti. Koliko sam dužan za celu tu... Da, ne cepilačemo za sitninu, 94 para. Toliko? Toliko. Ne znam matematiku, ali znam da sabiram. Ujebote, valjda imam dobro. U redu. Ej, polako, polako. Pa za protiv otrov je dovoljna čašica, ne tolika boca. Pa to je uvozna roba, čoveč. O, gazda. Koliko sam dužan za... Protiv otrov. Vrlo jeftino. Pa može džak. A? To je domaćinski, vidiš. Ako može na kredu, rado bih ti platio u utorak. Može, može. Dodaj mi tu šibicu ispod. Kako da ne. Ja, izvolite. Tako znači, gazda. U tvojoj se čorbi kuvamo sve vreme, a? Kuhinja ne radi, dečko. Ključeve. Koje ključeve? Moje ključeve! Pa šta se dereš? Nisu mi trebali. Sami upali žep. Zato si bio protiv zvanja Murija, a?
Čekao si svoje čabane? Tebi nisu sve opštice na broju. Pa i nisu gazda, jedno ih napolje odrane i obešene. A tako će i tvoje. Kad Murija dođe, kako ćeš sve lepo da im objasniš od A do Š? Šta ćeš ti? Šta ću ja? Jeste. Šta ćeš ti kad dođe Murija? Ja ću im sve lepo objasniti. Ja nisam ubica, ubica je stoper. Sa televizijom. Znaš ti to vrlo dobro, slušao si? Jesam, slušao sam. Crnomanja svisok sa pištoljem. Ako je taj stvarno ubica, zar nisi primetio da u dlaku izgleda kao ti? Samo ti fali kabanica. Ali ipak nisi ti taj, je tako? Ne. Iako ti dobro ide. Šta to? Pa sve ovo bum bum bum. Slušaj, sinak, kažeš da hoćemo dobre pičke i mnogo para. Ja ću ti to naći dok udariš danom odla. Ne razumem te. Razumeš, razumeš. Ali nemoj na kraju sve da zasereš. Imaćeš ogromne pare. To ti ja garantujem. Najbolje ženske, profesionalke sa magistrale. Lično ih gustiram. Zdravo se jebo, nisu mnogo bolesne. A iznati pre svega, društveno koristan posao. Čemu ti to pričaš, Jovat? Znaš li koliko godišnje nestane automobila u ovoj zemlji? A koliko ljudi? U mirnodopskim uslovima par hiljada, a u ratnim na desetine hiljada. Pa to je biznis, dečko. Pogotovo kad radimo na veliko. Od ove ture, sutra stiže lova. Ima i za tebi i za mene. Ja ću te sklonim od policije. Ja sam sa policijom, najebi se mater, nema problema. Samo treba da prihvatiš jedan posao. Kapiraš? Ne, ne kapiram. Dođeš, odradiš, uzmeš lovu i odeš. Šta ti hoćeš od mene, čoveče? Da makneš i njega. Ja nisam ubica, matori skot!